Ok, veliki pozdrav svima. Ja sam Miroslav Mikan Kiš, inače vlasnik firme Easy Cloud The Gold Systems. Naš coin je Digital Gold, odnosno The Gold, kako se piše na ekranu kao što vidite. Zapravo, na srpskom jeziku se kaže digitalno zlato. Dobro, ok. Naš projekat je započet u martu 2018. godine i do sada imamo impozantan broj zaista članova. S time smo i dokazali, naravno, dok su se drugi zatvorili, dok su nestali, da mi i dalje opstajemo i ne samo da opstajemo, nego da sve više i više unapređujemo naš sistem i radimo na njemu. A kada vam budem predstavio šta mi to dalje radimo i šta ćemo još da uradimo, kako ćemo da reformišemo čitav naš sistem i u čega ćemo ga pretvoriti, ja verujem da će mnogi zanemeti od tih informacija. Ok, u redu. Znači, ovo je naš sajt, ja neću mnogo pričati o njemu, samo ću pomenuti da kada smo počeli, mi smo imali samo ovu opciju profil i imali ste prikaz vašeg korisničkog imena, koliko coina imate, kolika je ta vrednost u dolarima, prikaz referala, da kupite coine koje ste automatski kupovali preko platnih procesora. Znači nije bila opcija da imate, da dodate novac u balans, pa sa balansa da kupujete i tako dalje. Naravno niste imali ni opciju da možete da vidite poruke koje vam šaljemo u sistem pa da ih čitate u inboxu, niti bilo šta drugo od ovih opcija koje postoje, a da o ovome ne govorim, znači o tim nekim promocijama koje smo mi sad ubacili. Niste imali također ni payout opciju, znači za isplate ti voleti koji tu postoje, niti promo cene coina, niti da 25% možete dobiti u vrednosti coina po 0.02 redovnoj ceni. Ovaj prikaz gore niste imali, također imali ste neki bez veze natpise, neki baner koji ničemu nije služio, ali sad imate čak i te neke prečice, najosnovnije, najvažnije. Znači da vidite samo koliko smo mi do sada uradili od početka kada smo imali samo profil. I tu se zaista ona naša narodna pokazala na delu. Koliko para, toliko muzike. Eto, mi smo više para sada zaradili, pa možemo i mnogo više da platimo muzike da nam svira. Drugim rečima da nadogradimo naš sistem. U redu. Znači ja neću biti zaista opširan, nema što mnogo čak ni da govorim, ali samo da predučim ono što mi trenutno radimo. Dugo se nisam oglašavao, evo sada konačno da se oglasim po tom pitanju, pa tako jednostavno želim i neke stvari da predočim. Ja sam trenutno na nalogu mog prijatelja Nikola Aleksića iz Ekološkog pokreta Novog Sada, nalog koji ja vodim, pošto on nema pojma o tome, tako da ne brinite, pošto ne vidite moje ime tu, to je ime Eko pokreta, odnosno Ekološkog pokreta Novog Sada, tako da nema nekih nedoumica zašto ja nisam sada na svom nalogu, eto iz tog razloga. Dobro, znači šta u stvari mi sledeće radimo? Ono što je sledeće što radimo to je potpuni redizajn prezentacione stranice The Golda, koju kao što vidite u principu nije loša. Nije loša, postoje i mnogo gore, verujte mi, ali jednostavno zato što radimo deo po deo, što bukvalno smo se više usredili na taj unutrašnji deo sajta, te programer ne može toliko da stigne, nije u pitanju novac, imamo mi novca i tekako dosta, kao što se vidi, ne bismo mogli da dalje radimo na ovome, da produžavamo naš sistem, da ga činimo sve boljim i boljim, jačim i jačim, naravno, ali u pitanju je vreme. Jednostavno, programer ne može da ne spava, ne može da ne jede, do duše, mlad je dečko, fantastičan je zaista, vrlo je, znači, nadaren po pitanju, znači, koda IT sektora, da to ja u životu nisam nešto video. Ja kad samo pogledam taj njegov kod, znači, meni se odmah sloši u glavi kako to izgleda, ja to ne bi za vijekova mogao da skontam i da odradim, da ispišem kao što on radi. Znači, zaista nije u pitanju on, nego u pitanju je vreme. Vreme je faktor. Ja i svima kažem isto, ljudi, strpite se, zaista, vreme je faktor. Ali mi ćemo eto raditi sada potpuni redizajn ove prezentacione stranice i to će raditi naš novi programer Aleksandar, koji je isto fantastičan, mi sarađujemo sa njim otprilike nekih, pa možda oko nedelju dana za sada, pošto se nov javio
u našem sistemu je čovek jednostavno traži posao da radi za nas web dizajn, mi smo to prihvatili, videli smo zaista kako je fantastično odradio onaj pokretni logo Doomsday Coina, koji ću ja kasnije pričati o njemu i koji ću pokrenuti da vidite. Tako da zaista on će nam raditi ono sve kasnije što bude dolazilo. A to što će dolaziti, pa vidjet ćete samo kada se bude pojavilo, vi ćete, kažem, zanemeti, a ne samo vi, nego na svetskom nivou će zaista taj glas odjeknuti šta ćemo mi sve da uradimo ovde. A to je, verujte mi, znači, radikalno drugačije nego bilo šta drugo što postoji. Jedinstveno, unikatno, do sada neviđeno. Ne preterujem, iskren sam. U redu, znači ovo je ta naša prezentacijona stranica koja treba da se preuredi, neću ići od dela do dela šta je šta i objašnjavati, ali da vidite sada kako izgleda, a onda upamtite ovo, pa ćete vidjeti kako će izgledati kasnije kada se to bude preuredili u radu. Znači ovo je katastrofalno, ovo je strašno, šta mi nudimo, šta mi se dajemo, znači ove slike, ove gifove, leto našli smo free na internetu, nismo imali web dizajnera, sad imamo web dizajnera, pa na primjer ova slika, ove menjačice neće izgledati kao slika nekog bordela, vrlo jeftino, znači onako i bez veze urađeno, nego će mnogo bolje i profesionalnije da bude urađeno. To je ono, znači, sledeće što ćemo da radimo, i to isto možete da vidite, apsolutno ova linija projekta će isto biti prepravljena i to iz korena. Tako da, ono što mi radimo, tako reći, vi ćete vidjeti da mi imamo da nam je namera i da nam je čitava ideja, tako reći, ne samo da opstanemo, nego da napravimo naš sistem najboljim od najboljeg koji postoji. Sada, znači to je što se tiče, znači, prezentacijone stranice The Gold Coina, kao što vidite. Mi se inače nećemo zadržati samo na The Gold Coinu, i to je ono što ću da najavim sledeće, a to je da pokrećemo uskoro novi coin koji se zove Doomsday Coin, odnosno coin sudnjeg dana. Zašto? Imat ćete sada prilike dalje u mom izlaganju da vidite, a onda će kasnije preći na naš sledeći projekat koji će biti mnogo obimniji, koji će bukvalno biti beskonačan i treba će nam minimum 5 godina samo da završimo 80% onoga što smo planirali, a za tih 5 godina naravno proizaći će još mnogo stvari koje ćemo mi da radimo, da napravimo, tako reći, a to je bukvalno, evo sad ću nam otkrijem jednu tajnu, to je internet sam za sebe. Znači mi radimo naš internet, zatvoreni unutrašnji sistem, gde će biti sve na jednom mestu, svima dostupno, i tako da to će biti vrlo ekskluzivno za sve. U redu, da se vratimo na Doomsday Coin. Što se tiče Doomsday Coina, to je coin u prevodu coin sudnjeg dana. Eto, znači, svima je jasno koliko se klima promenila, a ne poremetila, tako ću da kažem. Pa sada imate razne stvari gde možete da vidite i u svetu, i kod nas, i oko nas, da se dešavaju, pa sada postoje uragani ovamo na obalama Turske, Grčke, do sada nikad nije bilo, pijavice isto po njivama, do sada to isto nije bilo, to je zadnje 2 godine, 3 otprilike se pojavilo. Onda nakon toga strahovito razorni uragani u Americi, u tim delovima tamo, znači, sveta, gde su bili nekada, tako reći, se pojavljivali za neko dugačko razdoblje, sada se pojavljuju mnogo češće i zaista su sve jači. Tako da, Doomsday ili sudnji dan je nešto što su naši preci iskusili, nešto što je dolazilo i njima, nešto što će doći i nama, tako da mi treba da budemo spremni za to. Odmah da vam kažem, nikakva prevara nije u pitanju. Dok se ne desi Doomsday, oni svi koji budu učestvovali u projektu imaće Doomsday coine, moći će da ih plasiraju na našoj unutrašnjoj menjačici, moći će da trguju sa njima, a pakete koje budemo također pokrenuli imaće i, ajde kažem, neki benefita od tih paketa koje ljudi budu kupovali. Znači, ni na koji način ne može da dođe do neke bilo kakve prevare, jer mi nismo ni prevaranti. Mi, onda mislim na moj tim, mi zastupamo antiglobalističke ciljeve, u ovom projektu uključena moja Sun Gazing organizacija,
organizacija Ekološki pokret Novog Sada, moja firma Easy Cloud The Gold Systems, The Gold naravno u odnosu na The Gold, kao i The Gold univerzum koji dolazi, sve se vrti oko The Golda, znači, našeg digitalnog zlata, srpskog digitalnog zlata, i tako da, ni na koji način ne možete da mislite da neki pojedinac stoji iza toga, da hoće da vas navuče, kao što rade skemeri, da vam pokupi pare, nestane i nakon toga zatvori sajt. Ne. Sve što radimo, radimo da bismo opstali, da bismo postojali, da bismo ispoštovali ono što se, tako reći, zajednički obavežemo tom kupovinom tih naših coina i tako dalje, a onda nakon toga i da uradimo sistem koji ne postoji bukvalno na internetu, a moći će da postoji samo ako nas budu kopirali. No naravno, mi smo već sada međunarodno zaštitili naš projekat The Gold univerzuma, tako da ako nas pokuša kopirati može, ali će dobiti tužbu. To je to što se tiče tog nekog uvoda. Evo sada ću vam pustiti onaj najavljeni video kratko koji je uradio Aleksandar, a to je samo znači video koji je za prezentacijonu stranicu Doomsday Coina, znači coina koji nam dolazi. Ok, evo ga, to je taj video Doomsday Coina koji je uradio naš novi web dizajner. Ovo je znači taj video, nema zvuk, nažalost ne može preko ovog programa da se emituje zvuk, ali verujem da ćete uživati zaista u ovoj slici, u ovom prikazu koji ćete vidjeti upravo. I da je fantastično po meni. To je inače video logo koji će biti na sajtu, kao što vidite leteći automobili, autobusi, to ono što nam dolazi naravno tehnologija koja je već sada, ajde da kažem, u razvoju. Već i postoji neki veći rade sa njom, tako da u principu ja ću ga ponovo animirati, tako da u principu to je to što se tiče znači, teme ovoga loga. Tema loga, znači, vidite tu neku kulu tog nekog grada, to je solarni grad, o kome sam ja pričao još 2011. godine, sad imamo konačan način da to i ostvarimo, tako da, naravno, izgradit ćemo naš solarni grad, sve sa tim nekim kontrolnim tornjem, kao što vidite, i imamo zaista fantastičan projekat, a ja ću vam objasniti u nastavku videa da mnogo bolje razumete i kako ćemo mi to da uradimo. Ajde neki do ovaj video još koji put, pošto je vrlo interesantan, bar meni, pardon, verujem da će i vama biti. Jednostavno, novci za to što mi hoćemo da uradimo, a prvenstveno ta pravna regulativa, znači mora da bude ovako, ja sam se konsultovao sa našim advokatom, mi kao organizacija imamo pravo na istraživački rad i kao takvi imamo pravo da izgradimo istraživački centar. Mi smo naš istraživački centar nazvali Solarno-ekološki istraživački centar. Ja verujem da u tih par, tako reči, naziva našeg centra, da sam mnogo rekao, čak i da sam nekima sve rekao, bukvalno kakav će centar biti. Znači, bavit će se antiglobalističkim temama, a to smo i među ostalog naveli i na prezentacionoj stranici našeg The Gold sajta. Tako da možete vidjeti tamo znači, teme sa kojima ćemo se mi baviti, o kojima ne bih ja sada pričao, ali jednostavno istraživački rad po pitanju znači, tog nekog antiglobalističkog, tako reći, modela. Tako da u pitanju je znači, nešto na čemu ćemo zaista mi da radimo i nešto što će biti naša odrednica, po čemu će nas ljudi prepoznavati. A ja ću kasnije da kažem kako ćemo mi to da ostvarimo. Verujte mi, vrlo lako. Znači, u pitanju je matematika, u pitanju su brojke, u pitanju je ta naša priča koju mi imamo i ništa ne bi bilo realno i potpuno bez onoga, a to su dela. Koja su dela? Pa naravno isplaćivanje ljudi za mining pakete, a kasnije pravljanje menjačice, gde će ljudi postavljati naše coin menjačice, oni prodavati u tim menjačice, od novih članova će da kupuju pre od njih nego sa sajta koja će biti mnogo skuplje na sajtu, tako da u principu ideja je moja, ideja je savršena, mogu da vam kažem, i jednostavno nešto što do sada nije viđeno. Što se tiče tog Doomsday Coina, postojeće će ti neki paketi, odnosno tri načina zarade. Malo samo hoće kompjuter pa dok dođe sebi. Tri načina zarade
ovo je naša grupa koja se zove The Gold Coin, univerzum, znači The Gold univerzum, zabavno, investiciona i poslovna igra. Sad sam vam i otkrio šta će biti naš The Gold univerzum, a ovde na ovom prikazu i vidite da će biti jedinstvena 12D investiciona igra poput EVE, League i kako se čita League of Legends, odnosno LOL, kako ga skraćeno zovu, i tako dalje, i tako dalje. Znači investiciona igra, ali sa nekim stvarima gde ćete moći da imat ćete investicioni sisteme, moći ćete da ulažete novac, da budete isplaćivani i tako dalje, ali to će kasnije pričati o tome malo, pomenuti to. Znači da vidite zaista da je realno izgraditi istraživački centar, da je realno izgraditi kasnije solarni grad koji će nas štititi od katastrofe, kataklizme, tako da vidite jednostavno da je sve to, tako reći, upakovano u jedno veliko ostvarivo, kako bih rekao, u jednu veliku ostvarivu ideju. Znači nije nešto što lebdi u vazduhu, što je nešto što niko neće moći da to dokući ili da je bilo šta skriveno, da na bilo koji način ne može neko da odreaguje i tako dalje i tako dalje. Inače, samo da kažem, postojeći članovi koji su u The Gold sajtu, oni će dobiti po 500 Doomsday coina. Kad počnemo sa radom, i taj Doomsday coin će biti integrisan u naš The Gold website, tako da to je sve deo jedne celine. Imaće posebno prezentacijonu stranicu, pošto je posebna tema u pitanju, ali svakako da će biti sastavni deo tog The Gold ICO sistema. I sada vidite svi koji se registruju, i to je poziv da se odmah sada registrujete na The Gold website da biste dobili 500 Doomsday coina. Jer će programe da odredi od tog datuma kada pokrenemo Doomsday prezentacijonu i mogućnost da se kupuju Doomsday coini, od tog momenta više nema 500 da se dobije, nego svi koji su učele dobiju samo po 250. Pa vidite, nije to ni samo, jer opet, ajde, za 500 Doomsday coina po 0.10 dobit ćete $50 vrednosti. Znači, nećemo mi vama isplatiti $50, nego će biti toliko vrednosti u vašem nalogu za coine. Naravno, po 25 upola manje. Sad ja ovdje kažem, onaj prikaz koji sam napravio za sistem Doomsday coina, pošto ga naravno ne znam napamet, niti treba da ga znam napamet, to je to. No svakako, pošto vidite na Facebooku grupu The Gold Coin univerzum, zabavno investiciona poslovna igra, dodajte se svi u tu grupu koji ste zainteresovani za ovu ideju, a verujem da vi koji slušate ćete zaista biti zainteresovani za nju. Znači, ovdje imamo tri načina zarade, i to znači prvi način zarada zarada u coinima za registrovanje referala u 7 nivoa. Pa onda imamo prvi nivo, znači kad registrujete prvog člana dobijete 12 coina. Kad on registruje nekoga, dobijete 10 coina. Kad taj nekoga dobijete 8 coina, pa taj nekoga 5, a onda oni kasnije dobijaju svi ove coine, kako već to ide u tom nekom mrežnom marketingu. Znači ovo nije MLM, nije ni mrežni marketing, nego samo je pozemljena ideja iz mrežnog marketinga. Ovo ni ne može da bude to, ovo je znači ICO, ovo su coini, da se porediti sa mrežnim marketingom. Znači, zarada u procentima za kupljene coine od referala. Pazite sad ovo, znači neki referal vaš u prvom levelu kupi coine, vi dobijete 5% od njega. Njegov član kupi, dobijete 3%, njegov član 2%, njegov član 1%, još njegov član dalje 1%, sljedeći član 0,5%, još sljedeći član 0,5 u 7. levelu, i vi bukvalno znači zarađujete mnogo novca. S tim samo što ste sponzor, jer ste se prvi registrovali, a onda nakon toga registrovali druge ljude, koji će ti drugi ljudi kasnije da kupuju coine i vama na taj način da daju novac. I sada, neće ti ljudi vama direktno davati novac, nego mi sa sajta se odričemo čak 13% naše zarade radi vas. Znači, kada vaši članovi kupe coine, ne ide 100% nama. Ne, 13% od ti njihove uplate ide vama. Raspoređeno ovako kako sam malo pre pročitao. I sljedeća zarada jeste zarada od kupljenih paketa, i to znači samo za prvi level nekoga učinite, on kupi paket
najjeftiniji, najskuplji, srednji, nebitno, imate 3% zarade. Njegov član kupi paket, imate 1% zarade. Ja zaista mislim da ovde nema nikakvih pitanja, no ako bude bilo slobodno, postavite ispod video snimka ili u ovoj grupi, slobodno, dodajte se u grupu, postavite pitanje šta vam nije jasno. Tu su drugi narodni administratori koji će vam pomoći, tako da to je po pitanju našeg Doomsday coina. Ja sam već pričao o toj nekoj kataklizmi, o tom nekom Doomsdayu, naši preci su to preživeli x puta, to se može vidjeti gde, znači, kada pazite, vi imate, na primer, iskopine i ruševine koje se nalazi ispod mora. Znači, jasno mi da je more došlo tamo, da je prekrilo to mesto i da su se ljudi podavili. To je katastrofa, tako. Imate priču o velikom potopu, pa, znači, to je, znači, se ne dovežemo o tome. Imate priču o, na primer, vulkanima, da sad idemo u prošlo, dalje ne govorimo o zemljotresima, danas svedočimo također tsunami, zemljotresi, povećanje nivoa mora, onda ovamo sunčevo zračenje, pa gomila stvari koje se može izdešavati. Šta je ovde suština? Ovde je suština da vi ništa ne gubite i ne možete da izgubite. Postojeće paketi i ti paketi, o njima ne mogu da pričam pošto još nisu sastavljeni, jer se vrlo studiozno radi, znači, na svemu ovome. Ti paketi će biti, znači, bukvalno 50% jeftiniji od onoga koliko bi koštalo za godinu dana, na primjer, kad biste sami organizovali neko sklanjanje. Znači, ono što bi vredilo $3000, vredit će, na primjer, $1500, ali zato ćete imati za godinu dana i hranu, i piće, i, znači, da se sklonite, i imat ćete određene pogodnosti i za higijenu, i ovo onamo i tako dalje. A oni koji budu kupili veće pakete imaće sve to, ali u mnogo većim količinama, što je logično, jer više para daju, pa će naravno više toga moći da imaju na raspolaganju. Odnosno, kada bude bilo moguće u toj, znači, nekoj katastrofi, kataklizmi, moći će da koriste i struju, i naše generatore, i naše, znači, ono što će naš istraživački centar proizvesti, razne te, znači, mašine, tu mašineriju i sve to za bilo kakvu pomoć. To će biti naravno i organički generatori, na čemu ćemo i svakako raditi, kao i druga vrsta, znači, tih nekih sprava mašina koja će nam obezbeđivati električnu energiju, koja će nam davati, ajde da kažemo, osvetljenje kada je potrebno i sve ostalo, znači, u tom nekom periodu. Sad govorim, znači, u vreme kataklizme, znači, da se to desi, bilo šta, znači, tu je solarni grad, otprilike, znači, to je vrh solarnog grada, to su, kako ja to zamišljam, a dole, na primjer, taj neki deo koji će postojati, opet pazite kad kažem solarni grad, ne mislim, na primjer, na grad tipa Novog Sada, Beograda, ne znam ti, Kragujevca, Niša i tako dalje. Ne, nego jedan grad koji u principu svoje građevine će imati tako napravljene da će moći što više ljudi da stane u njega, koji će zaista, radi naše tehnologije, moći da bude na zemlji, znači na poljani, koji će moći da bude na vodi, znači moći će da pliva, koji će imati svoj štit, pa će moći da bude ispod vode, to je sve, znači, naravno moguće danas napraviti, i onda koji će moći da lebdi, a mi znamo danas imamo i te mlazne motore, a imat ćemo naravno i organičke motore, i razne vrste energije koje ćemo da napravimo. Pobogu, mi smo narod Nikole Tesle, mi smo narod Mihajla Pupina, Milankovića i tako dalje. Tako da, naravno da to nije nikako pitanje da li. Mi ćemo to ostvariti sa našim ljudima, našim istraživačima, sa našim inovatorima, sa onima koje država ne ceni jednostavno i nikada i nije cenila ranije, pa odu na zapad, pa tamo proizvedu neku bum, ne znam ti kakvu skalameriju, gde naša država kasnije ne mora, nego hoće da ima, pa otkupi po, ne znam ti, 10-20 puta većim cenama. Mi ćemo privući naše investitore, odnosno te inovatore, naše pronalazače, naučnike, daćemo im papreno dobre plate, naravno, i sve ostalo ćemo imati od svih stvari koje ćemo dalje raditi. Neću da pričam o kapitalnim ulaganjima, tako što ćemo kupovati zemljište pa graditi ekološka naselja, znači u tom nekom minoroškom dobu pre tog Doomsdaya, pre te kataklizme i bilo što drugo, kako bi naravno napravili i bukvalno utabali teren za ono što dolazi.
Tako da, vratit ću se ponovno na temu kataklizme, ne brinite, znači sve mi o tome razmišljamo. Kada bude bilo moguće, imat ćete struje, imat ćete osvetljenje, kada bude bilo, i ako bude bilo moguće, imat ćete i mogućnost da čujete vesti, da preko televizije, preko radija ili kako god već. Ili postoji mogućnost, naravno tada, da mi hoćemo da otvorimo, evo sad opet ekskluzivno, za one koji nisu čuli do sada, The Gold banku u Srbiji. Znači, hoćemo da radimo sa velikim kapitalom, sa velikim novcem. Zašto ne bismo lansirali naš satelit i imali, na primjer, ne znam, pristup nekim drugim podacima i sve to u neko vreme, ukoliko bi desilo tako da padne ta neka informativna mreža na zemlji, da možemo bar preko satelita da imamo neke podatke i tako dalje i tako dalje. Da sad ja ne pravim te neke scenarije kako i šta, ali u principu svako ko kupi paket, znači vidite ovo sada, ovo je zaista fair deal, onaj koji kupi paket Doomsday Coina, on će moći da boravi u našem solarnom gradu kada ga budemo izgradili odmah posle istraživačkog centra u mirnodopskim uslovima. Znači šta vi gubite? Ništa ne gubite. Vi možete već da boravite u njemu i pre kataklizma, ali kataklizma može da se desi za 50 godina, pa u redu vi ćete 50 godina živjeti u solarnom gradu. Za čega? Pa za ono što ste već, tako reći, sebi bukirali, odnosno rezervisali taj neki čuvati sve ono što je naše, pošto je to reći naše okrilje, ja sam odgovoran za to, tako da tu odgovornost preuzimo na sebe. Vila koja će biti luksuzna, sa bazenom, sa dvorištem napolje, video nadzor i sve ono što treba, znači senzori za blizinu i tako dalje, kako već to dolikuje. Kada budemo primali te investitore koji će uložiti u naše projekte, kako u coine, tako i ove koji dolaze Greenfield, tako reći, investicije i sve ostalo što ćemo raditi, naravno našu The Gold banku i sve ostalo, onda idemo korak dalje. A to je kupovina zemljišta, izgradnja tog, znači, solarno-ekološkog istraživačkog centra i onda, naravno, naši poznati naučnici i ti svi inovatori će raditi na tom solarnom gradu. Naravno, solarni grad će biti vrlo, vrlo modern, sofisticirani grad, koji neće biti veliki površina, ali u principu, znači, sastojaće se iz nekih 5 delova, kako je moja zamisao, to ćemo vidjeti koliko je tehnički moguće tada. I svih tih 5 delova će graditi jednu celinu kada se sklopi, znači, u jedno. A ovako, inače, mogu sami da opstanu kada su, tako reći, razdvojeni na tih 5 delova. Znači, to je čisto radi te težine, radi lebdenja i čak boravka pod vodom i tako dalje. Ali to su neki tehničke stvari, tehnička pitanja koje će morati rešiti sa našim, znači, tim najimpozantnijim stručnjacima, inženjerima i svim onima koji se bave, znači, svim stvarnim građevincima i tako dalje. Naravno da se grad neće graditi od opeke i od crepa i ne znam ti blokova, to je glupost, ali od svih savremenih modernih materijala i tekako će biti izgledan. Čak i on na slici nije tako, pa neće naravno i naš. Tako da to je to, znači imat ćete Doomsday Coin sistem koji će biti vrlo, vrlo privlačan, a vidite i sami naravno da nudimo 3 načina zarade, wow, do sada ne vidi sistem da postoji 3 načina zarade, da se odličemo 13% naših prihoda, wow na to, ne postoji niko do sada, ako su se eventualno odricali, možda jesu nekih, čini mi se, 7 do 8%, mislim da to ne Stiford ili neka kompanija, i koja danas postoji i svaka čast i neki treba da postoje, ali do sada nisam vidio 13% da se neko odliče svoje zarade i da napravio takav sistem da od ljudi koje ste vi učlanili, koji su kupili neki paket, vi imate takođe zaradu. Do sada nisam vidio to, ali dobro, nema veze. No, to je, znači, što se tiče Doomsday Coina, on bi trebao doći za nekih otprilike tu, ajde da kažem, neka bude i 2 nedelje, ne mora 10 dana, 2 nedelje. Prezentaciona dolazi sada, znači do srede, to je za 2-3 dana, ali u principu ovaj drugi taj deo, sistemski deo, znači kupovine coina, kupovine paketa, referalni program, neka bude, ajde još jedno 2 nedelje, mada verujem će to mnogo brže, ali neka bude 2 nedelje. Tako da, otprilike, računamo do nekog 15. pa neka bude i 20. oktobra, eto, taj Doomsday Coin će biti integrisan u naš The Gold sajt i tako da ćete moći da imate sve benefite i tog sistema. Do sada, znači ja ne znam kome dao najbolje uslove,
za ulaganje, a takođe kasnije naravno i za mnogo veće zarade. I sad još jedna stvar, tehničke prirode, postojeći ne vlasnici nego članovi u The Gold sajtu, znači na The Gold sajtu, ne moraju da se registruju za Doomsday Coin. Samo, znači, uživajte, pojavit će vam se 500 Doomsday, znači DD coina, će vam se pojaviti na vašem nalogu. Ništa, znači, ne treba da radite. Imaćete samo linkove, kasnije uključite ljude da biste dobijali prvo coine od njih, a kad kupuju pakete, naravno, i zaradu u coinima i dolarima, znači to da znate, da nije samo u coinima, nego zagrada u coinima i dolarima, ponavljam, i to je tih 13% koje se mi odričemo dolara, i imat ćete takođe mogućnost kad neko kupi taj paket za preživljavanje, survival paket, od 1 do, pa vidjet ćemo verovatno 5 koliko će biti, dobijate 3% u tom prvom levelu i 1% u tom drugom levelu. E sada, znači, ovaj video ću zaključiti jednom informacijom, a to je naš budući The Gold univerzum. Naravno kako se i zove ova grupa, zato znači i jeste. Šta je The Gold univerzum? The Gold univerzum je u principu 12D investiciona igra. Znači, ljudi, da li ste dobro čuli? The Gold univerzum nije investicioni sajt. Nije do sada bilo šta što ste videli na internetu, da vi uložite novac, pa ponzi šeme, pa hype, ne znam ti, pa onda ti neki, bilo kakve šeme, da ih ne pominjem zaista, znači, koje proizlaze kasnije u scam, gde se da prodaju pa nestaju i tako dalje. Ne, znači, The Gold univerzum je investiciona, zabavna, poslovna igra. I zaista, kada kažem, to i mislim. On bi trebao da bude operativan pa za nekih otprilike 2 meseca od sada. Ja se nadam zaista da za novu godinu, sada 2019. mi ćemo imati naš The Gold univerzum urađen toliko da već može da se igraju neke igre u njemu, koje nisu ono jednostavno, kako bih rekao, proste igre, gde je neko skinuo sa interneta pa ubacio unutra, na primjer, da gađate neke tamo loptice ili Tetris ili tako, ne. Nego ćete imati zaista vrlo profesionalne igre, pošto imamo i profesionalne programere koji će nam raditi te igre. Naravno, bit će plaćeni za to, i to od novca prodaje The Gold coina, Doomsday coina i tako dalje i tako dalje. Dakle, da u principu, znači, The Gold univerzum će biti investiciona 12D igra. Imaćete u njemu opciju da kupite The Gold coine, Doomsday coine, drugi coine koje ćemo mi izbaciti vremenom, i to će biti sistemi. Sam The Gold univerzum će se sastojati iz galaksija. Znači, iz čega se sastoji jedan univerzum? Iz galaksija. Šta su te galaksije u našem slučaju? Sistemi. Tako da ćete imati, na primjer, jednu galaksiju gde kupujete The Gold coin, druga galaksija mining, gde se rudari, i to će sve biti proučeno kroz neku priču. Tako da ćete vi imati priču. I mi vama zaista nudimo priču koja se realizuje i može materializovati, i zato je 12D. Imate bioskope 5D, na primjer. Imate sada 7D. Kada izlaze onako da iz ekrana, ono, pa ih vidite, ti hologrami i tako dalje. Ali to je, znači, ono što vi ne možete da uzmete u ruke, a mi vam nudimo opciju 12D. Nešto što možete da uzmete u ruke i da opipate. Znači kako naš narod kaže? Da, to meni šuške u rukama, dajte meni šuške, brate, pa ćemo mi da pričamo. Upravo to. Mi vam sada dajemo šuške, pa sad vi vidite šta ćete. Tako da, što se tiče The Gold univerzuma, bit će sastavljen iz galaksija, to je sistema. Svaki sistem galaksije će biti za sebe, ali u The Gold univerzumu. Zašto univerzum? Zato što je univerzum bezgraničan, kao naš sistem. I zato je The Gold univerzum igra i internet sam za sebe. Tako da ćete u The Gold univerzumu imati gotovo sve na jednom mestu. Tako, ništa vam neće trebati da izađete van njega. Ali pazite, imat ćete i activity faktor. Opciju gde, kad god se ulogujete, da bilo šta da radite, koliko god vremena da provodite na sajtu The Gold univerzuma, vama će da ide onaj brojač. I on će da broji nešto. Šta će brojati? Brojat će zlatnike.
100 miliona zlatnika jednako 1 de gold coin. To je znači ta neka vrednost. Pa sada kada budete skupili toliko de gold coina, moći ćete da ih keširate u coin balance i da dobijete de gold coine za to. To je znači activity faktor. Imaćete dnevne zadatke. Naprimer, pa bić utorni 5 ljudi, dobit će toliko i toliko de gold coina. Pa, naprimer, idi na planetu zombija, donesi to i to, a naravno na planeti zombija imaćete zombije, pa ćete da pucate u njih, pa ćete da se čuvate da vas ne pojedu, tako ne zarazi ili bilo što drugo, i to sve će se dešavati kroz neku priču. Naravno, priča će biti na toj nekoj planeti, u tom sistemu, ili da nekom, se desilo to da naučnici su, ne znam, igrom slučaja pustili neki virus u opticaj i ljudi su, odnosno ta bića koja su živjela tamo su postali zombiji, to nisu ljudi, nego će biti neki vanzemaljci, tako da u principu znači, morate se boriti sa njima. Imaćete planetu izobilja. U toj planeti imaćete, na primjer, jednu kuću, imaćete bašticu, pa sad jedno povrće, da li će to biti paradajz ili što god. Imaćete, na primjer, ovamo neku staju, na primjer, pa ćete imati kokoške. I sad, na primjer, imaćete tržnicu. I onda od te kuće pokupite, na primjer, te dukate ili šta će biti već coine, te novčiće, koji nisu digital gold, koji nisu de gold. Onda ovamo ćete pokupiti jaja, pa ćete predati u tržnicu, onda, na primjer, pobrati baštu, pa ćete u toj bašti znači dalje prodavati šta imate i tako dalje. I onda od tih para koje skupite, moći ćete dalje, znači, da uštedite što više, pa da kupite, na primjer, još jednu kokošku, pa, ne znam, možda čak i kravu, da pomuzete mleko, da to date na tržnicu i tako dalje. Znači, strogo smo protiv ubijanja životinja, tako da neće biti prodavanja mesa, neće biti nikako kasapljenja, niti bilo šta, ali samo proizvode, znači, od tih životinja. To da znate, da podvučem, da znate o čemu se radi. Tako da, jednostavno, po tom pitanju će isto, na primjer, će biti znak da smo protiv GMO, tako da u startu radimo na svesti ljudi koji će biti na toj planeti izobilja, da će pisati stop GMO ili tako nešto, znači organski proizvodi su u pitanju i onda ćemo tim nekim tekstom pozvati ljude da gaje organsku hranu i upozoriti da ne valja GMO da koriste iz raznih razloga i tako dalje i tako dalje. Znači vidjet ćete vrlo edukativno, inspirativno, interesantno, zabavno i nešto što ćete naravno napredovati u tome, jačati svoje naloge kasnije da biste mogli da isplaćujete i tako dalje i tako dalje. Imaćemo svoju izmišljenu religiju, naš program se zove Bojan, pa će glavni bog da bude Bojan. To je logika, znači on stvara univerzum, on pravi to, on konstruiše, tako da ćete imati te neke dodatne, tako reći, bogove, znači to je zamišljena religija, ponavljam, zamišljena religija u igri. I sada kad, na primjer, od tih nekih letina, od tih nekih prinosa ne prodate, nego prinosite, na primjer, bogovima sad dar ili poklon ili bilo šta, i onda dobijate, na primjer, plus 5% na mining, pa dobijate blagoslov u novcima, pa dobijate, na primjer, u ovome i u onome, ili bilo šta drugo. Znači, pored tih dnevnih zadataka, znači, koji će se sastojati, rekao sam, od učeni 5 ljudi, pa ne znam ti, idi na tu i tu planetu, donesi to i to, pa, na primjer, ne znam, uradi to i to, dobit ćeš i tako dalje, i activity faktora, imat ćete i ovu opciju. Tako da računate i na to, znači na tu neku religiju i na prinošenje tih nekih žrtava, odnosno letine i svega toga što vi zaradite, što napravite, stvorite i tako dalje, a naravno i The Gold Coina da biste imali mnogo više otprilike tih nekih delova. E sad ono isto što neki jako interesuje, bit će naravno i planeta rata gdje ćete morati da ratujete, to je za one koje vole jednostavno pucačinu, vole ratovanje, pa neka idu tamo. Biće planeta rešavanja zagonetka, pa ćete rešiti zagonetku, dobit ćete nešto The Gold Coina, dobit ćete nešto ne znam ti čega, ali takođe kako vreme prolazi, na primjer, desit će se to da vam razbojnici dolaze i da vam kradu letinu na onoj planeti izobilja. Šta rade?
pogaze tamo, znači sve useve, pokupe i onda šta treba da radite? Pa naravno treba da gledate svoju vojsku da biste zaštitili. Pa ćete imati nešto malo vojske, ali tu vojsku ćete moći nadograđivati, ali to ćete kupovati The Gold Coinom. Zato ljudi kupujte sada što više The Gold Coina. Imate opciju po 0,01 plus 50%, minimum uplata je $100, dobijete 150.000 The Gold Coina. Kasnije će vam trebati, vidjet ćete koliko The Gold Coina. Beskonačno mnogo. Da jačate naloge, da biste bili opet mnogo jači u igri, da biste kad igrate jedni protiv drugih takođe mogli da nekom opljačkate nešto, nećete ceo balans The Gold Coina, ali samo onaj balans koji on daje i sa kojim raspolaže u tom delu igre. Tako da ćete onda moći da jačate vojsku sa The Gold Coinom, moći ćete da kupujete vojnike, njihovu opremu i tako dalje i tako dalje. Šta je sledeći sistem? Sledeći sistem je socijalna mreža. Socijalna mreža gde ćemo mi plaćati kriptovalutom naših članova za aktivnost. Znači postavite neku sliku, film, igru, bilo šta, link, lajkujete, komentarišete i u odnosu na to što radite, bit ćete plaćeni u kriptovaluti. Do sada neviđeno. Otvorite grupu ili stranicu, vodite kako treba, bit ćete plaćeni za aktivnost. Takođe za uključivanje, uključite nekoga, bit ćete plaćeni za takođe uključivanje ljudi u coinima, tako da jednostavno i po tom pitanju nema šta da brinete. Onda znači dalje CoinDoubler. CoinDoubler, to znači da ćete u coinima moći da ubacite nešto, znači tamo coina, u taj CoinDoubler, i onda ćete moći da zarađujete u coinima. Ali taj CoinDoubler će imati mogućnost da se zarađuje u dolarima. Tako da ima mogućnost što ubacite u dolarima, dobijat ćete i u coinima i u dolarima ili samo u dolarima kako vi budete to hteli. Zavisi da li hoćete više coina ili dolare. Zato vam kažem, ljudi, kupujte sada što više The Gold Coina. Sada je vreme, znači sada je vreme i to budite sigurni za ono što spremamo, što radimo. To će biti nešto najveće do sada što postoji. Imaćete opcije da kupujete domene, za one koji ne znaju, domeni su www. Pa onda ono, ili https, pa onda kako ide dve tačke, dve crte, pa www i tako dalje. Znači, adresa sajta, to su domeni. Moći ćete da kupujete domene, moći ćete da imate opciju da pravite vaše sajtove, da unapređujete vaše sajtove. To je sledeći sistem, znači, koji ćemo praviti. Onda jedan od sistema koji ćemo praviti će biti takođe nešto će nam biti jako bilo interesantno. O tome ne bih govorio, jer to je baš ono, tako reći, taj neki dalji cilj. Znači, tu je blizu je, ali je dalji cilj od onoga što treba da sprovedemo. Tako da, znate, ja bih ponovo sada sve pozvao. Ljudi, ne znate šta će biti The Gold univerzum. Ovo su samo neke stvari koje sam pomenuo. On će biti mnogo više od toga. Do sada neviđeno. Naprimer, kao što postoji, rekao sam, online igra EVE od 2009. koja postoji, kao što postoji League of Legends i tako dalje. Znači imat ćete zaista vrlo kompleksnu grafiku, vrlo kompleksne sisteme, neće biti tipa Tetrisa, mada će biti tako nešto, naprimer, bit će planeta sreće, naprimer, i to gde ćete moći da, kao sada što imate na našem sajtu, okrenete točak, uložite coina, okrenete točak i sada zavisi da li ćete dobiti, šta ćete dobiti i koliko ćete dobiti. To isključivo zavisi od vas, tako da bit će tu i tombola, odnosno loto, bit će tu i one slot mašine, ono, kad povučete onu ručku pa onda vam okreće pa sad zavisi dobijete coine ili izgubite ili duplirate ili bilo što drugo. Tako da bit će svega. Biće svega, mi radimo na tome, planiramo minimum 5 godina da razvijamo ovaj naš sistem, ovaj sadašnji kako jeste, a onda ćemo kasnije vidjeti da li ćemo još neki, da li ćemo još nešto kasnije u budućnosti da razvijemo drugačije, ali ovaj sistem sada planiramo minimum 5 godina da razvijamo i ja sad procenjujem otprilike nekih 80% za ti 5 godina ćemo mi uraditi što smo planirali. Naravno, mnogo više toga će doći, tako da budete spremni. Budete spremni i zaista naš sistem sa svim ovim i onim što ćemo da pokrenemo će privući desetine i desetine miliona članova. Pa pazite, ako neka igra koja se reklamira preko Facebooka može da, na primjer, koja meni bez veze potpuno, da ima 13 miliona članova, neke da imaju 25 do 30 miliona članova,
koliko mnogo više naš sistem može da ima članova. Jer vi ovde, ako ste me razumeli dobro, ne napravite samo u igri, nego možete da isplaćujete vašu zaradu. Investicioni sistemi sami po sebi nisu realni, nestaju, postaju skem i zatvaraju se. Zašto? Zato što su samo jedan sistem i onda nakon toga zavisi od toga koliko ljudi uđe i koliko novca ostave u sistem. Od ovog momenta kada je veća isplata od uplata na sajt, oni polako počinju se gase, nestaju i kraj. Tako je bilo i sa ovim Variobitom, to je poslednji koji je po meni, koji sam vidio, koji je ugašen, tako je to je propast. Ali kad vi imate nešto, da vežete ljude na sajt, da stalno se novi uključuju, a to je socijalna mreža, da stalno novi dolaze, da budu interaktivni sa sajtom, a to su naše igre, da stalno učestvuju, da kupuju coine, a onda im raste, znači cena 0.03, pa onda kupuju ljudi coine da bi jačali u igri, da bi jačali naloge, da bi više zaradili kad pokriju menjačicu, pa onda je cena coina 0.04, pa onda kasnije 0.05 i tako dalje, dok ne dođemo do 0.01, gde ćemo završiti ICO Digital Gold coina, odnosno Gold coina, i onda će se pojaviti gde u menjačnici našoj, gde ćete i vi moći da postavljate vaše ponude, vaših coina u menjačnici i mnogo više zarađujete. U kom smislu? Pa evo, na primjer, ako kupite coine sada po 0.01, na primjer, i date $1000, logično je za 0.05 cenu coina da ćete dobiti $5000. Ako je cena 0.01 na sajtu, zvanična, a vi postavite po 0.05, a kupili ste po 0.01, $4000 je vaša zarada. Onaj ko je mudar, ko ima pamet i ko ima bar malo mozga, taj će shvatiti što pričam i taj će krenuti i kupovati coine što više sada. Pogotovo akcija 0.01 plus 50% dok još uvijek traje, to je bilo znači predodređeno da se finansira 22. međunarodna konferencija koju je održao Ekološki pokret Novog Sada. Mi smo finansirali je, ona je održana 26. do 28. sada septembra. Očekujemo video snimak, kada bude izašao video snimak i slike, to ćemo objaviti na sajtu naravno, ali su nam ostali neki troškovi koje treba da još potkrepimo za štampanja, za tamo te, kako zove, ručkovi koji su bili, kulturno-umetnički program koji je održan i tako dalje i tako dalje. Tako da to još uvijek je ta opcija 0.001 plus 50% coina još uvijek je aktivna, upravo iz tog razloga. Jer treba zaista, znači, da sve odradimo kako treba i novčano, pošto smo organizacijono, čuo sam, jednostavno uradili fantastičnu stvar. Ok, znači da znate da smo finansirali i 22. međunarodnu eko-konferenciju. To će biti sve video snimak, bit će dokazi, tako da ne brinite i po tom pitanju, sve dokumentovano. U redu, znači što se tiče Digital Gold univerzuma, odnosno The Gold univerzuma, ja ne bih više mnogo pričao o tome i dalje bih pozvao sve ljude koji rade mining, koji su kupili mining pakete, da što više coina ostavljaju. Ljudi, ne trebaju vam dolari. Ako vam trebaju dolari, idite na neki drugi sistem, uložite i uzimajte dolare. Vama trebaju coini. Mi smo namjerno formirali tako sistem da 50% dobijete u coinima, a do 50% možete uzeti u dolarima. Zašto? Pa uzmite 10%, 20% u dolarima, da možete reklamirati, da kažete da zaista isplaćujemo, što je tačno, a to ću vam sad i dokazati i pokazati, već 2 meseca mi isplaćujemo. Ko mene obično otvoreno ovako brdo prozora, nemojte zameriti, ali to jeste tako. Znači, withdraw opcija, i sad ovo su isplate od mining paketa. Neki su poslušali, pa dobro, evo sada. To je vama u korist. Mi imamo dosta para za isplate, nemojte brinuti o tome. To je u vašu korist, ja govorim u vašu korist. Znači, 1.10. danas u 16.10 je neki Zofio 1 povukao $9 PayPal. U redu. Ovamo 30.9. isto, znači, povučeno 18, pa onda 27. povučeno 170, pa 26. 26, pa 25. 150 i tako dalje. Znači, ako idete dalje, vidjet ćete zaista koliko je tu dolara, tako reći, povučeno. Opa, ima ovaj koji je 7250, oho,
pa smo onda isplatili 5000, pa 1000, pa 9, pa 8, pa 44 i sada to zavisi, znači, od ljudi ima 26, pa 175, pa 175, zavisi koliko je ko uložio. I tako da imate sve, znači, transparentno na last withdrawals, to je kad se logujete, pa onda vidite, opa je 772 je ovde terminator, je isplaćeno 51, 183 i tako dalje i tako dalje. Tako da mi zaista 2 meseca koliko nam radi već mining, imamo i 744, dobro, zato što ću broj da ne čitam, opa, 2045, ko je to, Trice Alsmake, dobro. Znači 2145 isplaćeno, to su isplate, a ovo su, znači, depoziti koji su ubačeni, pa sad 309, pa 33, pa 100, pa oni koji se prepoznaju po nickname-u, znate o kojima govorimo i koliko je zaista ovo realan prikaz. Tako da je, eto to, znači posljednja uplata je bila $100, 1.10. pa 20, pa 100, pa 50, pa 100, pa onda imamo, znači, dosta isto ovde uplata i imamo 500, da, Kukulele je uplatio 500, ne možemo otkriti njegov e-mail, njegov identitet i tako dalje i tako dalje. Što znači da zaista smo neko ko drži svoju reč i neko ko isplaćuje ljude i gde jednostavno nema mesta za prevaru. Apelujem na sve ljudi, uzimajte coine, manite se dolara, uzimajte coine i coine. Zato su i formirani paketi da što više možete 100% coina da uzmete, zaista će vam trebati u The Gold univerzumu, pogotovo u menjačici. Da, još jedna stvar koju nisam rekao, a pomenuo bih, mi ćemo, kada, znači, se osnuje ta naša izmišljena religija, kao i svaka igra što ima između ostalo svoju tu neku unutrašnju religiju, ja sam imao i na Ikarijamu i na Elvenaru, znači, koji igram u poslednje vreme, zaista, znači, postoje, znači, te neke unutrašnje religije. Sad ne znam da li na EVE, na League of Legends, ja ne igram te igre, ali verovatno da postoji neki oblik unutrašnje religije. To je nešto normalno. I sada, što će biti? Napravit ćemo mini menjačicu, znači malu menjačicu, gde ćete vi moći postaviti vaše coine u nekom određenom periodu samo zato što vrhovni bog Bojan želi da vas blagoslovi materijalno. I tako ćete vi moći prodati vaše postojeće coine drugim licima po toj ceni koju budete vi formirali. To ćete vi da odlučite koja će biti cena, a ti koji budu kupili te vaše coine, oni će od tog boga Bojana dobiti plus ne znam ti koliko posto coina ili dolara ili zavisi čega, onoga možda ambrozije ili nečega, dijamanata ili čega god ono bude bilo potrebno u igri. Tako će biti vrlo privlačno, a moći ćete već u samom startu, kada osnovimo, znači, tu unutrašnju religiju, da unovčite deo vaših coina u toj maloj menjačici. Znači, to nije konačna menjačica. Konačna menjačica je tamo kad budemo 0.01 cene The Golda, sad smo 0.002, to je normalno za ICO, kao što vidite, 0.002, prodato je 34,49% coina, kasnije kad se završi, kad se dopuni to do kraja idemo 0.03, pa 0.04 i tako dalje. Brzo će ovo biti, verujte mi, jako ćemo brzo napredovati jer mi planiramo da se samo za 6 meseci otprilike od pokretanja The Gold univerzuma nama registruje negde blizu 5 miliona ljudi. Ne preterujem, ljudi će nagrnuti na naš sajt kada budu videli šta je to, kada budu videli zaista šta postoji, znači šta smo mi napravili, šta smo stvorili, ljudi će toliko nagrnuti na sajt da jednostavno će cena coina otići samo tako da to će mnogo biti prodano. I to je čitava suština priče. Pogotovo kad budemo imali socijalnu mrežu, a to je sledeće The Gold univerzumu posle tih nekih prvih igrica koje ćemo napraviti, onda će ljudi teći da se registruju što više kod nas i da učestvuju u svim projektima koje mi budemo radili. Od kupovine The Gold coina, gde ćemo rasti cena naravno, do mining sistema, pa onda kasnije coin doublera, pa onda svi ti sistema koje neću pominjati, a koje ćemo mi integrisati u sjajni The Gold univerzum kada ga budemo pokrenuli. Eto toliko da znate da se nalazite u jednom projektu koji je osuđen već sada na najveći uspeh ikada od bilo kog sistema koji je postao preko interneta. A vi ćete se jako brzo uveriti u to.
Samo kada se budete probudili i kad se budete ulogovali na vaš nalog, odnosno, ne ni ulogovali, nego kad budete samo došli na adresu sajta, vidjet ćete odmah drugačiji prikaz. Pisat će The Gold Univerzum, verzija 2, znači verzija 2, The Gold predaj SEO sajta, to će tada pisati dok ne završimo predaj SEO, naš do 0.001, tada krećemo ICO, i onda ćete vidjeti potpuno drugačiji prikaz, potpuno drugačije logovanje, potpuno drugačiju kancelariju, do sada neviđeno. Znači, kao pravi univerzum kako izgleda, tako će izgledati naš grafički prikaz. Kao pravi univerzum. Imaćete opciju da možete da promenite, da izaberete svog lika, kao u igri, da dodate prijatelje jednog drugoga, da komunicirate preko četa i to će sve biti, kako da kažem, urađeno toliko napucano da nećete verovati svojim očima šta vidite. Tako da, ok, to je to, znači, The Gold Univerzum je nešto što je naravno jako blizu, na njemu se već uveliko radi, znači već uveliko radi, tako da dosta stvari će također biti sa ovog sajta preneto u njega, direktno, možda sa nekim malim prepravkama i ispravkama, ali to znači da je nekih 30% The Gold Univerzuma do sada urađeno tog prvog dela kojeg ćemo uraditi, ne ono što ćemo dodavati. Jer će pisati kako, na primjer, treba da pokrenemo koji sistem, pisat će zatvoreno i onda dolazi uskoro. I onda nešto malo o tom sistemu. Tako da svi vi koji ste sada tu, vi ste na putovanju. Vi ste na putovanju kroz The Gold Univerzum i sad se tek zagrevamo, sad se tek pripremamo, sad su pripreme. Znate, vi da biste bili, ajde kažem, astronaut, da biste bili neko ko leti svemirom, univerzumom, vi morate da imate pripremu. Tako moraju i naši programeri. Do sada nešto što ne postoji, ovo je test sajt. Verzija 1, test sajt. I zato nekada ćete vidjeti naši mailovi nisu nekada dobri, nekada nešto na sajtu ne stoji dobro kako treba, ali zato tu smo da ispravimo upravo iz tog razloga što ne postoji do sada nešto što mi stvaramo, a ovdje se tako reći treniramo. Koliko mi, kao znači, članovi ili pokretači, a vi kao članovi, toliko i naši programeri koji zaista rade jedan jako dobar posao u pozadini. Vi ne znate što oni rade, ali verujte mi da rade jako dobar posao. Ok, moram da snijem malo vode. Znači, neću dugo zaista pričati o tome više, ali imat ćete sve do sada što je neviđeno. Vrlo unikatan, jedinstven sistem. Ovako nešto, ovo što je sad poređeno ovoj meni sa leve strane, i to zaboravite. Naši sistemi će biti preko celog ekrana. Naši sistemi će biti bukvalno kada kliknete na njega, da on uđe u vas i vi u njega, tako reći. Preko celog ekrana se pojavi. Ovo sada što ovdje, to je samo neću probati, to je samo test. Tako da vidjet ćete, vrlo interesantne stvari dolaze. Ponovo vas pozivam, kupovina coina po 001, 50% ova opcija, kliknete tu, znači izaberete srpski jezik i sad ovdje minimum cena je $100, 150.000 coina, još 30 dana, 3 sata, 37 sekundi. I tačno, znači vidite, mi jesmo, znači zaista bili zlatni sponsor Eko konferencije koja je bila na svetskom nivou održana. To stoji, čak smo i ovdje navedeni kao Digital Gold Company generalni sponsor. Aha, sam malo, ovo sam ja otišao, aha, ovo može se, nisam vidio da može se vam konkristi, dobro. Tako je Digital Gold Company, Kompas je bila, znači, putna agencija koja je tamo njih organizovala, ovo su predavači i to gde se šta se odigrao, to možete na sajtu pogledati, na engleskom jeziku je, ali ja sam ih hteo da postavim na engleskom jeziku da bi što više naših članova to videlo, jer zaista imamo mnogo više, 99,9% članova stranaca nego naših ljudi. Ali dobro, to se govori više o nama. Ovo će zaista biti pravi brand, pravi srpski brand će biti. Ali dobro, to tek kada se pojavi, pa kada bude bilo jedno vreme, kada bude trajalo, pa će tek onda naši ljudi to primetiti. Taki smo mi obično. Šta mu možeš?
Znači imate promociju od 001, također isto je bila za The Gold konferenciju, 33,57% prodato, naravno bez GMO, tu su i naravno naše poruke non-GMO, znači bez GMO, srpski kvalitet i tako dalje, to mi je na engleskom jeziku, kad kliknete na srpsku zastavu onda je srpski jezik, tako da možete da pročitate šta su naši ciljevi, zašto, znači, da se kupuju coini, šta vi imate od toga i tako dalje i tako dalje. Imate opciju plus 25% i sad najnovija opcija koja je dodata, a to je da iz ovoga cash balansa možete da prebacite novac u balans i da sa njega kupujete ono što imamo na sajtu. Znači sve ove opcije plus mining pakete, znači ne morate više podizati na platni procesor pa vraćati nazad da vam platni procesor ne pojede proviziju, nego direktno sa ovog balansa prebacite pare na ovaj i onda kupujete šta želite. Pa tu je, kao što sam rekao, 25%, to je po 0,02 cene coina, 25%, tu je minimum $10, tako da možete da kupite, na primjer, za $25 15.625 coina, kliknete na opciju 25%. Ok, to je to. Sad ovako, pošto ja ne mogu da ne kažem istinu, jer ne bih mogao da spavam, što na umu to na drumu. Evo, ako šta se desilo, tako da ono što budem kasnije rekao da mi ne zamerite ukoliko nešto pogrešim ili nešto, eto, ponovim. Stvari u tome da sam juče počeo snimati video, nakon konvertovanja prikazalo da ima 6 fajlova, međutim kad je završio konvertovanje bilo je samo 4, što znači prvi je prebacio, drugi mi je progutao, nestao, jednostavno nema ga, treći, četvrti i peti postoje, ali zadnji šesti završni ne postoji. To je, znači, taj deo sad gde sam kupio coine i gde sam pokazao, znači, da se coine dobijaju i sad šesti deo takođe je nestao. Eto, u redu, znači, da to nisam rekao ne bih mogao zaista spavati, da sam samo nastavio dalje kao da se ništa nije desilo. To bi me onako opterećivalo. A pošto ja nisam takav, ja moram da kažem istinu šta i kako je bilo. U redu, pokušat ću da se jednostavno saberem i da nastavim bukvalno tamo gde sam stao. Pa sad i da rezimiram, u tom rezimiranju ću pokušati da neke stvari iz tog drugog dela videa, tako reći, obnovim, ne da ih ponovim, da ih obnovim, tako da bukvalno i njih imate u ovom sada videu. U redu. Znači, sada, pošto sam kupio coine ovde i pokazao kako to ide i sve, ja pozivam zaista sve da kupuju što više Digital Gold coina, odnosno The Gold coina. To će mi ljudi jako puno značiti u The Gold univerzumu, to budete sigurni. Jako mnogo će mi više značiti u menjačnicama. Jer pazite, oni koji su ranije kupovali Bitcoin dok je bio, na primjer, 2 centa 2009. kad je izašao, pa počeo malo da raste, su ljudi počeli da ga prihvataju i da ga kontaju kao neku valutu, pa onda tamo ne 2000, pa čini mi se 10. 11. je već bio 20 centi i to kao prva, znači ta kriptovaluta. Oni koji su ga tada kupovali, na primjer, na stotine miliona i milijardi komada za tako sitne pare i sitna ulaganja koja su tada bila, evo sad, znači, mogu da prodaju samo jedan deo toga što imaju i da zarađuju, tako reći, desetine pa i stotine hiljada dolara. Pa sad vi vidite, znači mi hoćemo i imamo cilj da do 2020, pa otprilike tu negde prve, druge, da se približimo Bitcoinu i odmah nakon toga da ga i prestignemo po vrednosti radi onoga šta ćemo sve da uvedemo i da sprovedemo u The Gold univerzumu. Naravno, imat ćemo naš pretraživač gde ćemo ljude plaćati za aktivnost, da ne traže, na primjer, neke stvarčice preko Google-a, nego preko našeg pretraživača i da na taj način jednostavno dobiju od nas zaradu, a zašto neko ne bi dobijao zaradu i pretraživao sa savršenim pretraživačem koji će čak i biti bolji od Google-a, a, na primjer, da pretražuju preko Google-a koji im neće ništa dati, gde će samo Google zarađivati. Tako da jednostavno imamo jako mnogo stvari, znači stavit ćemo čak i naš sajt, bit će poput YouTube-a gde ćete moći postavljati sve video snimki, kažem, internet sam za sebe. Evo, redu, znači da ja sad rezimiram ovako sve. Znači, The Gold coin smo započeli tamo negde u martu 2018. godine, znači ove godine. Imamo sada impozantan broj zaista članova, znači koji se kreće preko 650.000.
i do sada nisam vidio kompaniju da za tako brzo vreme toliki broj članova učlanila, da je obezbedila, ali eto, mi smo uspeli. Prodaja nam ide fantastično, imamo u ponudi, znači, prodaju, znači, The Gold coina, pa tu imamo neke promocije, to je, znači, po 0.01 da bi platili, pošto smo finansirali eko konferenciju, pa da bi platili neke zaostale delove, troškove i tako dalje, a imati plus 50% na 0.01 cenu coina, to je minimalna uplata od $100, tako da $100 dobijete 150.000 coina, ali te coine kasnije koristite u The Gold univerzumu da napredujete, da biste zaradili novac u menjačnici i tako dalje i tako dalje. Sad, znači, dolazimo do Doomsday coina, to je sledeći coin koji pokrećemo, znači u ovom rezimeu, jako je bitno, a shvatio sam otprilike, znači, koji deo fali, a to je da kada kupujete te pakete survival, znači te za preživljavanje i to, vi ćete dobiti jedan deo coina, ok, znači dobit ćete jedan deo coina i onda, znači, šta ćete sa njim? Sa tim coinima koje dobijete, kasnije ćete ih prodati u menjačnici i povratit ćete novac koji ste uložili u pakete, ili čak taj novac možete da uložite u nadogradnju paketa i da uzmete veći paket za survival, u slučaju katastrofe i kataklizme. Je tako? Znači, vi ništa tu ne gubite. Sve ono što vi sada uložite, to je pozemljeno, tako reći, kad se izgradi solarni grad, boravite u njemu, u slučaju kataklizma aktivira se paket koji ste vi rezervisali i onda nakon toga se dešava šta? Dešava se da jednostavno možete, samo malo da ja isključim ovaj Skype sa programerima i to da bih mogao nastaviti sa radom. Ok, dobro, ovo sam ja rešio sada sa programerima, znači otišao sam offline sa Skype-a, trenutno da me ne uznemiravaju, sada, znači, po pitanju rada na Doomsday coinu i tako tih nekih stvari i to koje mi radimo u pozadini, tako da mogu nastaviti moje izlaganje. U redu, znači, svi oni koji rezervišu, znači, tako reći, te pakete za survival, oni će se aktivirati tada kada budete već uveliko bili u solarnom gradu, ukoliko naravno želite da budete u njemu do tada, u mirnodopskim tim nekim uslovima i to, i u slučaju te katastrofe, ti paketi se aktiviraju za vas. Naravno, što skuplji paket, više ćete stvari dobiti i više, znači, tih nekih pojedinosti i tih nekih, tako reći, propratnih, znači, stvari. Sad tu će biti bukvalno u ponudi svega i svačega, tako da još nije završeno kompletirana ta ponuda, ne mogu mnogo da pričam o tome, ali vidjet ćete uskoro na sajtu. To je to što se tiče Doomsday coina, znači, kada bude izašao, najbitnije da znate da svi članovi će dobiti koji su registrovani u The Gold sajtu, ovom sada, znači, koji vam animira, koji vam ide, oni će dobiti 500 Doomsday coina, a kasnije kada se ljudi budu registrovali koji nisu članovi, oni će dobijati po 250 kada pokrenemo sistem. Znači, šta je sada? Najbitnije je, učlanite što više vaših ljudi da bi dobili po 500 Doomsday coina. Naravno, oni mogu i da kupuju The Gold coine i da učestvuju u čitavom projektu, da kupe mining pakete, da učestvuju u svemu tome. U redu. Što se tiče The Gold univerzuma, znači, da sumiram i tu stvar. On je investiciona poslovno zabavna igra. Znači, prvenstveno je igra u pitanju. Sada, u toj igri će biti investicioni sistemi kao deo te igre, a zarada od tih investicionih sistema će moći da se isplaćuje preko vaših kartica, platnih procesora, na koji način budete želeli, i da je podižete u bankama ili u vašim bankomatima. Zato je naša igra, između ostalog, 12D igra, gde vi ono što se nalazi na sajtu, u igrici, možete kasnije da materijalizujete. Neće samo biti to, bit će gomila drugih stvari, da možete kupovati domene, pa onda na spoljašnjem internetu da ih koristite, da pravite sajtove na spoljašnjem internetu također da ih koristite. Znači, nešto što možete materijalizovati ili izneti iz naše, tako reći, investicione igre. Do sada nešto neviđeno, to je moja ideja, naravno, verujem da niste ni sumnjali u to, jer svaka suluda ideja može samo meni da dođe na pamet. Tako da to je čak i jedna jako dobra stvar. A verujte mi da je to nešto što će bukvalno zapaliti čitav internet. Nešto do sada što ljudi u životu nisu videli. Nešto što
će zaista biti pravi srpski brend. Znači pravi srpski brend. Ljudi kada budu videli šta smo mi stvorili, šta smo napravili, jedino što mogu da nas kopiraju. A ko se kopira? Pa oni koji su najbolji. Pa neće kopirati najgore, naravno. U redu. Znači, što se tiče The Gold univerzuma, pored tih investicionih sistema, imat ćete dnevne zadatke, na primjer, gde možete da zaradite više coina, gde možete da zaradite više stvari koje se budu nudili unutar igre, kako biste napredovali sa nalozima, kako biste jačali naloge, kako biste dalje, znači, mogli da zarađujete realan novac, i tako dalje, i tako dalje. I sad, na primjer, imat ćete da učlanite neke ljude, dobijete coine, da idete neku planetu, uradite to, da prodate u tržnici, na primjer, to virtualno što smo pomenuli, tako juče, na primjer, to neko mleko ili jaja ili med ili bilo što budete imali tamo gajili, što budete kupili od tih ponuđeni, znači, životinjica na toj farmi i tako dalje, i sve naravno non-GMO, znači bez GMO-a, tako da jednostavno dobijete onda, kad ponudite to, neke poene ili dobijete activity faktor ili dobijete coine ili opet nešto što će vam pomoći u igri i tako dalje. Znači, ne mogu mnogo da pričam o tome, to je sada samo ideja koju ćemo mi naravno sprovesti u delo, ali pošto nije, kako bih rekao, kompletirana i pošto nije sve onako dovedena u red i tačno nismo se dogovorili pojedinosti, ne mogu mnogo pričati o tome, samo mogu nam pričam idejni koncept znači toga, a to je upravo ovo. Tako da ljudi kupujte što više The Gold coina. Što više The Gold coina kupite, to ćete više jačati nalog, moći ćete više da napredujete u igri. Vidjet ćete, ima da se zaljubite u igru, ima da budete zavisni od naših igara koje budemo postavili. Kad kažem igru, onda apsolutno mislim na The Gold univerzum. Kad kažem igre, onda mislim na igre koje su u njemu. U redu, znači razumete, to je znači investiciona igra koja sadrži mnoštvo igara u sebi, investicioni programa, zatim znači tih nekih marketinških paketa i tako dalje i tako dalje. Znači u principu čitav internet u samom znači tom jednom sistemu. Naravno, taj internet će se bazirati na našem The Gold chainu, znači imate blockchain, to je blockchain Bitcoina i ostalih coina, a naš The Gold chain se zove upravo, znači, The Gold chain. Znači, ne zovemo ga blockchain, nego The Gold chain. I on će se bazirati na našem Warp protokolu. Šta je Warp protokol? To ćete imati uskoro prilike da vidite, možete pročitati na ovoj opciji ovde, znači gde piše inbox, pa onda nakon toga pronaći, znači, o Warp protokolu. Jeste, znači, Warp protokol, to je sveto pismo, bukvalno, sveto pismo naših coina. I to je apsolutno tačno. Imate prvo na engleskom jeziku i dole kada scrollujete imate na srpskom. Znači ovdje imate Serbian, odnosno srpski jezik. Tako da slobodno možete da posjetite vi koji ste članovi inbox, pa tu sve šta piše. Jako dobro ćete skontati naš sistem, šta je naša ideja. A ako niste članovi kada se registrujete, onda obavezno to uradite. Znači, M ćemo imati manje pitanja od strane vas, a M sa druge strane ćete razumeti čitav naš koncept i zaista se, znači, zadiviti njime i ostati zabezeknuti onim što ćete pročitati, a što mi želimo da ostvarimo. U redu. Znači, to je to. Što se tiče The Gold univerzuma, pa treba bi, znači, da proradi po meni tu negdje prilike početkom decembra, znači jednom 2 meseca. Pošto jedan deo se već radi na njemu, tako da u principu, znači, kada budemo završili te neke početne delove. Sad ne znam koliko ste razumeli, znači mi kad budemo izbacili The Gold univerzum u decembru mesecu, on neće biti kompletiran, daleko od toga. Pa to će tek biti možda 1 ili 2% onoga što će da bude u njemu. To će biti ono što je pokrenuto, a kasnije će da budu sistemi ili galaksije koje ćemo mi da otkrivamo zajedno sa vama na tom proputovanju kroz taj naš The Gold univerzum, odnosno koje ćemo mi da pokrećemo vremenom. A dok ne budemo aktivirali naš sistem ili sledeću galaksiju u tom našem univerzumu, onda će jednostavno pisati dolazi uskoro i nešto o tom sistemu koji dolazi uskoro. Naravno, naša socijalna mreža, gde ćemo plaćati ljude za aktivnost u coinima, ona će bukvalno eksplodirati na sve strane, jer će ljudi hteti da se uključe, da se registruju i da učestvuju u onome što mi budemo nudili. Naravno, to je
vaša aktivnost i naše plaćanje. Vi postavljate slike, video, linkove, lajkujete, otvorite grupe, stranice i zato ćete biti plaćeni u, naravno, našim coinima. Onda ćete imati dalje sistema, također imat ćete sistem kupuj i prodaj. To je još jedan način gdje ćete vi iz naše igre moći da materijalizujete stvari. I zato jeste 12D. I to je meni bila suština. Ja kada sam osmišljavao The Gold Univerzum kao investicionu igru, imao sam prvo na umu šta da uradim da bude drugačija od EVE, League of Legends, World of Tanks i tako dalje i tako dalje. I onda mi je palo na pamet, čekaj. Ono što može se uradi, a to je materijalizovati stvari iz moje igre. Aha, sad, kako da se to sprovede? Ja sam pričao sa programerom i mi smo našli sijaset opcija kako to uradimo. Znači, vidite, ljudi, ne postoji do sada takva ideja. Takva ideja ne postoji. Ukoliko za nekih par meseci, kad mi bacimo The Gold Univerzum, jer negde vidite, znajte da su je kopirali od nas. Znači, ne postoji nigde. Mi smo unikatni po tom pitanju. Šta hoćemo da uradimo i šta ćemo uraditi. Tako da, bukvalno, vi postavljate nešto u toj, na primjer, u tom sistemu kupuj i prodaj, vi postavite nešto, neku robu, i neko, na primjer, ponudi vama coine za to. Tako da možete da se cenkate koliko ćete coina da dobijete, da mu prodate i tako dalje. I naravno imate obavezu da nakon završene kupovine, kupoprodaje, mu pošaljete tu robu na adresu. I naravno, kao što sam rekao, juče The Gold Univerzum će imati kada se ulogujete, imat ćete svoj profil, imat ćete profilnu sliku, moći ćete da menjate svoju sliku, da objavite čak i svoju sliku, liču sa kompjutera, onda nakon toga da dodate jedne drugi za prijatelje, da četujete jedni među drugih, da se dogovarate, imat ćete saveze, također moći ćete da osnimate vaše saveze, znači udruženja, jel tako, gde ćete moći se dogovarate kako i šta dalje, koje strategije, ali također, pazite, moći ćete da igrate jedni protiv drugih. I sad jako je bitno, na primjer, da kada što god bude više vreme prolazilo, vama će trebati više vremena u vašem brodu da dođe do sledećeg tamo nekog 6., 7., 20. ili 29. sistema. Šta radite? Uključite warp pogon. Kako? Tako što platite nešto malo The Gold coina, a The Gold coin smo rekli da će naš svakodnevni novac, znači jeste The Gold Univerzum, jer se sve vrti oko The Golda, i onda se ubrza na warp 1. Doplatite više The Gold coina, ubrzava se na warp 2, na warp 3, 4, 5 do 10 i tako dalje. Da li će biti preko 10, vidjet ćemo. Bit će malo rizična vožnja, truckavo, ali po tom pitanju mi ćemo da se dogovorimo, znači programeri, ja, Dragan, znači svi mi koji smo u timu koji ovo pokrećemo. Tako da, što više kupujte The Golde, treba će vam na bilo kom mestu, za bilo šta. Kažem opet, na primjer, kad idete negde planeta zombija, koji vam je, na primjer, dnevni zadatak, a ne morate, ako vi ne želite samo jedan put dnevno da odete, nego želite da visite na toj planeti, imat ćete tu mogućnost. Ali vam treba šta? Municije mnogo više, života mnogo više i svega onoga što se tamo nudi. Znači, mnogo jače municije, svega bukvalno i svačega. Znači, ne samo više municije, nego jače municije. Pa će vam trebati na primjer neke stvari koje će moći se kupe samo sa The Gold coinom, ali zato ćete ih razbijati, ima da ih sečete samo tako. I onda ćete moći mnogo brže da napredujete, da pokupite tamo to što ima i da vam se otvaraju čak i nove neke skrivene stvari, skrivene pećine, tabele, gde ćete imati mnogo više svega, itd. Vidjet ćete jako zanimljivo, interesantno i nikada vam neće biti dosadno. A pitanje je zašto? Zato što ćemo mi stalno ubacivati nešto novo. I stalno ćemo izbacivati verzija, jer prvo idemo The Gold Univerzum, verzija 2.0, pa 2.1, pa 2.2, pa 2.3 i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Šta god novo ubacimo, kako god novu, odnosno postojeću igru koja je unutra, kako god je proširimo, šta god da uradimo nešto unutra, da promenimo, zamenimo, bilo šta, to će biti nova verzija koja će biti izbačena i naravno vi ćete biti obavešteni o tome. Po pitanju tiket sistema, ne brinite, i to će biti.
bilo koji problem, bilo šta da se desi, bilo koja nedoumica, bilo što da je u pitanju, pošaljete tiket, moći ćete da slikate, da nam pošaljete sa tom slikom, čak možda i video snimak ćemo vidjeti da stavimo, ako objavite na YouTube da nešto nije jasno, pa nam pošaljete da vidimo direktno šta se nešto ponaša u vašem nalogu, ili šta vam nije jasno i tako dalje, tako da ćete imati i to pokriveno. Što se tiče oglašavanja, odnosno našeg oglašavanja prema vama, imat ćete message center, odnosno, pa, ajde kažem, centar za poruke. Eto ću centar za poruke, tako da bukvalno će mi izaći, kad mi pošaljemo poruku, na ekranu će mi izaći otprilike neko pismo ili tako nešto, koje će vam alarmirati da imate novu poruku. I naravno kliknite na nju i onda je pročitate. Vidjet ćemo da uradimo još jednu stvar, a to je da kada dobijete poruku na sajtu, dobijete obaveštenje na vaš e-mail da imate poruku na sajtu i kada pročitate tu poruku na sajtu da dobijete, na primjer, lupam, 10, 20, 25 coina, vidjet ćemo koliko. Tako da vas stimulišemo da čitate naše poruke koje vam šaljemo, jer to što vam mi šaljemo, to je za vaše dobro. Ne bismo vas slali ne znam iz kog razloga, nego upravo radi vas, zato što nam je stalo do vas, isto kao i do sistema i želimo da budete obavešteni. U redu. Znači, to je sve ono dalje što će se dešavati. E sada, evo i moja ptica Ara, Pablo kaže da, on je razumeo isto. Tako da, u principu, to je to, ne bih ja više tu dužio, nadam se da sam uspeo tih 15 minuta da pokrijem sa 6. delom videa koji sam juče jednostavno izgubio, tako što je konvertovao, kako sam rekao, 4 umjesto 6 delova, ali eto, nadam se da sad mogu konačno da zaključim ovaj video. Ako vam nešto nije jasno, javite se da razjasnimo, da vidimo kako i šta, ali eto, opet apelujem, kupujte D-Gold coine sve više i više i više. Ljudi, treba će u budućnosti, rašće mu cena i onda će mnogo više para trebati, dobijat ćete mnogo manje coina. Sada je vreme da kupujete što više i više i više coina. Verujte mi, zarazit ćete se sa našom igrom D-Gold univerzumom. Zarazit ćete, ja vam garantujem u to. Garantujem vam to. Ali ćete onda morati više davati para, ćete dobijeti manje coina. Zato što će mu rasti vrednost na 0.03, 0.04 i tako dalje i tako dalje. Tako da opet apelujem za to. Mnogo stvari ćemo mi tu dovedemo, ja tu neke nisam ni pomenuo, kao na primjer nagrada za najaktivnije članove. To ćete vidjeti, znači to zaista ne želim čak ne pominjem sve šta će biti unutra, kako ćemo stimulisati, ali otprilike znači, za tih nekih 6 meseci, 5 do 6 meseci, od 5 do 10 miliona članova, ja garantujem da ćemo imati. A to vidjet ćete, vi koji budete reklamirali, bit ćete jako, jako, jako bogato nagrađeni. Čak će postojati jedan deo na sajtu gde će pisati koje su nagrade, one koje mi propisujemo kako bude rasla cena coina za korisnike koje ćemo davati. Kome? Pa naravno najaktivnijim korisnicima koji će pomoći da naš sistem bude toliko jak, toliko stabilan, da naš sistem ima toliko mnogo članova, mnogo više investicija i na taj način ćemo želeti bukvalno da vas na neki način blagoslovimo. U redu. To je to, znači sve što vam nije jasno, javite se. Dole imate link da se registrujete vi koji se niste registrovali. Tako da se registrujete što pre, imat ćete 100 D-Gold coina, to je poklon za registraciju, i 500 Doomsday coina kada ga budemo izbacili, pa u roku nekih 7 do 10 dana otprilike. U redu, to je to. Ja vas pozdravljam, veliki pozdrav svima, konačno da zaključimo ovaj video, nikad mi svako nešto nije desilo, ali eto da sve ima prvi put. I samo još jedna stvar na kraju, da znate da postoje, pazite sad ovo, postoje ljudi, postoje biljke, postoje životinje, vanzemaljci i postojim ja. Sad malo razmislite o tome. I još jedna stvar, a to je da imate lovce, imate lovine, ali ja sam predator. I da znate da mi ništa ne može zaustaviti, pa čak ni ovaj video. Uradio sam 6. deo, zaključio ga, završio i to je to. Čujemo se. Veliki pozdrav svima.